Koliko je bilo ljudi iz Srbije u tom trenutku kada si ti bio tamo? Iz Srbije, kad sam ja bio tamo, na pravnom fakultetu sam bio samo ja. Imali smo još dve devojke koje su bile na JD programu, pardon, na LLM-u sam bio samo ja. Na JD programu su bile još dve devojke koje su poreklom bile Srpkinje, ali su Amerikanke. Na LLM programu sve ukupno u vreme kad sam ja bio primljen da smo znali, ja sam bio peti za poslednjih 50-60 godina. U međuvremenu se taj broj povećao i mi smo čak pre par godina imali situaciju da prvi put su dve osobe iz Srbije bile primljene na LLM u istoj godini, što se inače nije dešavalo. I dosta smo se trudili da promovišemo i da ljudi razumeju da zapravo treba što više aplikanata da imamo da bismo povećali broj ljudi iz Srbije koji studiraju tamo. Ono što se u suštini kod nas dešava je da imamo malo ljudi koji apliciraju, ja mislim, konkretno iz Srbije. I da sigurno kad bismo to povećali značajno, da bismo onda imali mnogo veću prolaznost, gde ne postoji nikakav razlog da se ljudi plaše od apliciranja. Naprotiv, ja mislim da je samo stvar, ja se izvinjavam samo da ovo je živo snimanje pa imamo tako neke efekte, da je samo problem u tome da ljudi ne krenu da se spremaju na vreme ili da odustaju jer misle da je nedostižno ili da misle da je skupo, što sve nije slučaj. Naprotiv, to je baš obrazovanje koje je dostupno. U mišljenju, to je finansijski moguće i troškovi života ne moraju biti preveliki tamo. Pa ne samo da ne moraju da budu preveliki, nego Amerikanci vam čak i to izračunaju. Tako da vi kada na Harvard, ali i ostale škole su takve, oni vam daju procenu troškova života, a za školarinu koja jeste jako skupa, ona se kreće, ja mislim da je sada oko $60.000 za ta 3 semestra. U slučaju da vam domaćinstvo nema te finansije, oni su spremni da vam pokriju celokupno školovanje. Kad kažem pokriju, obično je to miks granta, što znači da vam poklone određeni deo finansija, a drugi deo recimo se dobije na kredit koji je dugogodišnji, otplaćati direktno univerzitetu na jako dugi niz godina. I čija onda cifra ispadne veoma prijemčiva za ljude nakon što diplomiraju. Meni su oni pokrili konkretno, pa iskreno ja mislim skoro 80-90% troškova. Tako, i bez kojih ne bi nikad mogao da studiram. Tako da, apsolutno to postoji, spremni su i ono što je jako bitno je da je finansijska pomoć i odluka o finansijskoj pomoći odvojena od odluke o prijemu. Tako da oni tek kad vas prime, onda donose odluku o pomoći i ja ne znam slučaj za nekoga ko je bio primljen, a da na kraju nije uspeo finansijsku konstrukciju da zatvori. S obzirom da su kod nas globalno gledano primanja veoma niska, postoji velika šansa da oni koji budu primljeni ovde nakon apliciranja dobiju i značajnu stipendiju, odnosno značajnu finansijsku pomoć. Ogromna. Ja to pokušavam koliko god mogu kao alumni stalno da pričam i da širim vest. Mi za sad za pravni fakultet konkretno ne znamo poslednje statistike, ali recimo znamo za college, što su osnovne studije na Harvardu, gde svako domaćinstvo koje ima godišnji dohodak, odnosno prihod, manji od $65.000, što po trenutnoj statistici u Srbiji je ogroman i većinski broj porodica, bi bio potpuno oslobođen od plaćanja bilo kakvih naknada za školovanje.